Ok, ovo, šta malo zanimalo ljude da vas pitam, poslije ja imam da vas propitam par stvari, Maro, o Instagramu, ispratio sam Miloše tvoj Instagram, bio si na moru, pratio sam vaše Instagrame, pa čisto ovako imam par pitanja, ali ok. Prvo, ako šta su ljudi pitali, krećemo Tamare, da li si se rodila sa ulogom? Pa jesam, jesam, da. Meni to jako bilo zanimljivo, naročito što sam ja i poreklom Crnogorka, tako da mi je bilo jako zabavno. Moja baka je u stvari iz Nikšića i onda mi je bilo zanimljivo baš da nekako da kroz taj akcenat i rad na toj ulozi nekako oživim nekako taj arhetip neke Crnogorke, Nikšićanke koja eto ima malo burniju narav i krv. To. Da li si ikad osetila strast prema nekom kolegi dok ste snimali scene? Znači, ikad, ne mora sad u ovom filmu, u ovom projektu. Da li me ovak tišina otkriva? Ne moraš govoriti. Znači, mislim da si osetila, ali sad možda... Pa nije, mislim... Ne kaže kom, kolegi, nego prema nekom. Pa nije, kao sad kređe, ono su valjno šta gotovo. Pa mislim, nemam pojma, mislim, ne znam. Nekad, možda na početku karijere. Možda na studentskom filmu. Na fakultetu. Eto. Eto, jesam. Na fakultetu. Pozorište ili film? Pa ne pravim nikakvu razliku, apsolutno. Više pravim razliku, ne znam, uloge koje igram i ljude kojima sam okružena, nego sad podjednako se osjećam dobro i u pozorištenu filmu da ne pravim. Tamara je sjajno u pozorištenu, sad smo počeli da radimo predstavu. E, to sad hoću da se ispitam, evo to ću odmah posle ovoga. Najdraža uloga da sad... Svaka buduća. Znači ovo ulaži. Ok. Mičko, pitanje, znači ja stvarno prenosim pitanje, zašto si toliko savršen? Wow. Ne znam, pitajte moje roditelje. Ok. Koja ti je najdraža pesma koja se pojavila u filmu? U filmu Južni vetar. Da. Pa mislim, meni je stvarno, uopšte ne pravim mnogo razliku između tih pesama, ali zaista nekako ta prva koja je kao ova Luda po tebe i ona, znaš, sve četiri strane sveta, nekako su meni ono ostale u srcu zato što su bile prve i zato što je tad bio taj jedan histerija, da kažem, oko tih pesama i to. Jesi li sam smišljao neke replike? Da, da, mnogo, da. Da li si u prijatnom životu bar malo bađe? Pa, moguće u nekim trenucima... Ali ne na taj način, mislim. I generalno glumac koristi uvek sebe kad glumi. Ja ne volim to kad ljudi govore on, kao on, lik, kao on, brate, ja, mislim, samo ću ja doći do tog nekog lika, ali ne možeš ti sebe da poništiš, mislim, to si ti. Normalno. Dobro. Ispričam neku pikanteriju Bikoviću, molim te. Opet... To je pitanje, možeš, ne moraš? A ne znam, pikanteriju. Koju pikanteriju, mislim? Jede te slatkiše na snimanju ko nenormalan, pa me onda... A ja to isto gledam da izbjegavam, pa me pravi tako, kako se kaže... Zazubica. Mi pravi zadušnica. U redu. Da li se zbog baće osjećaš kao rođeni Mirjevac? Možemo da kažemo i da, mada ja sam odrasto ko klinac na Konjariku koji nije mnogo čak ni daleko od Mirjeva, čak se i graniči Zvezdara sa Konjarnikom Voždovcem, tako da sličan je to bio kraj u to vreme. Zašto ove sezoni nisi plav? Zato što sam rešio da se vratim u staru boju. Korenima. Koliko si lažnih tetovaža imao? Uf, 1, 2, 3, 4, 5, mnogo. Jedno, minimum 8. Ok. Da li će Indigo Kristal biti bolji od Južnog vetra? A ne, verujem da ne možeš da kažeš bolji, gori. Biće svakako drugačiji, autentičan jedan film. Ali nijedan film ne može da se poredi. Sa nekim drugim. Svaki film je za sebe, da, svoje jedno delo. Miloše, u kojoj se ulozi najbolje pokazao da nije iz Južnog vetra? Po tvojom mišljenju. Pa ne znam. Mislim, ja ne mogu da sudim sad o sebi, ali... Meni je drago što mene, recimo, u Rusiji doživljavaju kao glumce komedije. Komedije? Da. Što sam imao mogućnost da tamo nekako imam svež početak i to je, recimo, taj Pavel Arkadjević, taj iz hotela Leon, koji je onako nekako dosta prirastao publici za srce jer je bio onako malo blesav i neobičan i onako polu Srbin, polu Rus, što je bilo njima zanimljivo, egzotično i tako. Ok. Zašto si toliko sladak? Pitanje? Jer jedeš slatkiše. Da. Da, to je zbog toga.
Da li si spreman za ženitbu? To je ta pauza koju sam da. Istirajima. Ne znam, pa mislim da čovjek tu, kako da kažem, samo treba da donese odluku. Nikad nije čovjek spreman. Sad krećemo u tu priču. Zaustio sam da kažem, a onda sam se sjetio da će šta može da te sačeka? Žuta štampa. Da, da bude. Dobro, Bože moj. Da uloga Baće nije pripala Mičku, ko bi je tako dobro odglumio? Čučitam pitanja, ova su stilja sistira. Ne, pa ne znam. Znaš šta, ja mislim da Baća je, on jeste bio koncipiran kao zanimljiv junak i lud i tako dalje, ali to ne bi bio ovaj Baća, to je bio neki drugi Baća, znaš, tako da on ga stvarno odigrao fenomenalno i znaš, nekako, kažu kao uloga mu je sela. Pa mislim, nije sela, mi kao glumci znamo da je iza toga stoji neki ogroman rad i to, ne, tako da možda si ti za neku ulogu kao imaš bolju predispoziciju, ali svakako on je nekako tu ulogu uradio tako da izgleda kao da se rodio tako. Pa dobro, to je tačno. Da li bi glumio serijskog ubicu? Bih. Da, a da nisi glumac, šta bi bio? Pilot. A ne, kao da znam. Nešto romantično. Policajan. Da, vatrogasac. Vatrogasac. Pa mi, ne znam, možda bi se bavio nekom vrstom umetnosti, možda bi se bavio nešto, možda bi nešto pisao, možda bi bio reditelj. Mislim, nešto u tom smjeru. A koliko si se promenio, na primjer, evo sam s ovom, kad bi sam mogao kažeš, od kad se desio imam te video i kad je tvoja karijera onako krenula, koliko si se promenio, znam i tad smo pričali i tad smo se upoznali, evo koliko godina prošlo tad, koliko si se promenio, koliko drugačije gledaš na stvari? Znaš šta, te promene idu postupno, tako da ih ti u jednom trenutku i zaboraviš i onda nekako tebi to deluje sigurno da jesam, nego ja stvarno to ne mogu da odredim. Mislim da sam kao, znaš, mnoge neke stvari osvestio, neke stvari shvatio da sam u zabludi. Uglavnom, znaš, nekako kao radim na tome da budem iskreniji prema sebi. Hvala ti. Kapućino, evo par pitanja. Standardni. Ko je tebi draži, Baće ili Maraš? Pa sa Baćom imam mnogo više iskustva nego sa Marašem. S Baćom sam bio i cimer čak tamo po Hrvatskoj kad smo živjeli, tako da je Baća meni bliži malo, onako za nijansu, a lakše mi je s njim jer... Je normalan čovjek. Jer nemam ta iskustva. Ne ostvarena želja kad je glumo u pitanju ili neki cilj? Ima ih mnogo, to je teško nabrati, jer ja nisam baš nešto ni zadovoljan svojom karijerom, tako da... Zašto? Misliš da možeš i više i bolje? Kad sam bio mali, drugačije zamišljao. Ja sam htio da budem ko Biković, ali nije se dalo. Zašto? Da li je tu, šta tu može? Znaš kako, to je, gluma je takva, znaš, faktor sreće je mnogo bitan tu, i onda, znaš, ja sam završio tamo 99. 2000. Tu je ta produkcija bila jako sramotna. Ja nisam, mrzelo me da idem tim putem po pozorištu, da statiram, da ne znam, uskačem kad se neko razboli i to. Pa sam tu malo možda pogrešio što sam pozorište zapostavio. I onda je tako to ispalo da ima mnogo, IMDB mi je pun nekih epizodista. A da nisi glumac, šta bi bio? Pa, znaš, to kad sam bio mali, rezerva mi je bila veterinar, pošto sam kučkar od svoje 10. godine, ali sad kad razmišljam, ja bih najradije bio u nekom ogromnom orkestru, nekom simfonijskom, pa da sviram neki triangel ili bas. Miloše, jesi popularniji ovdje ili u Rusiji? Mislim, u Rusiji sam... Ako možemo nekako da merimo, jel? Pa da, više ljudi, pa automatski... Da, ali ja tu u Rusiji kao imam glavnu ulogu u najpopularnijem filmu svih vremena, što to nije, mislim, slučaj u Srbiji. U Srbiji. Gde te više moje devojke u Srbiji ili u Rusiji? Ostavim još dužan par ovih pitanja. I opet hoćeš da me uguraš u tome. Neću ništa, ne, evo, samo to je, ti si se smirio, sve je okej, javit ćeš kad budeš bio spreman za dalje korake, to je jasno. Ovo je samo pitanje onako vratno geografsko, fenomenološko.
Gde si, kao? Viš kako je to zanimljivo u kulturu? Mislim, zašto mene nisi pitao gde te više muvaju fraje? Što vi napadate glumce, muškarci? E, tačno, izvinite, Amara, to je zato što ti... Njih, žene, pustite čoveka, mislim, što mene ne pitaš, što je mene pitaš? Evo, pitati, izvinite. Gde mene jure fraje? Gde tebe najviše spopadaju frajeri? Ma ne, mene svuda, mislim. A, sad nebitno. Da, nebitno to ne. Pa ne, zato što, baš je zanimljivo, uvek su muškarci ti koji dobijaju ta pitanja. Bilo kojim od mojih kolega, nikad u životu se nekoj ženi nisu obratili. I nas obožavaju. Pa to je tačno, pa znam Tamara, ali ja to što ti ne može, ja ne znam, kako, za koga bi se ti Tamara onda odlučila? Čekaju nas, ono, luduju, šalju cveće, čekaju nas ispred pozorišta biskupa, mislim. Eto jeste, vama šalju cveće posle predstave, ali se javiš tom koji ti pošalje cveće, ako ostavi broj. Uvek se javim i zahvalim svima. Stvarno? Da, ispričam se s ljudima uvek i naravno, mislim. Tamara, viš, tvoj privatni život nije nešto bio... Nije, zato želim večeras baš da pričam o njemu. Hajde, hajde, molim te, reci mi. Sad je bilo top da im pričam sveko jako bi... Izgleda da je proradio ovo lekić za migrenu. Da, da ih mu proradio, sad ću sve da kažem. Znaš da taj lek za migrenu... Ja bih da pričam o svom privatnom životu. Pa da, da. Znaš, Ognjine, da taj trogo, taj migren, ti ne smiješ da voziš uopšte kad uzmeš taj lek. Ne smiješ ti da gostuješ, očinom. Ne smiješ ti da gostuješ. Zabranjeno je. Kod Ognjina nije trebalo da dođe. Ne, želim da pričam. Želi, da. Dora, Šara, ti si to uvijek nekako krila, nije ništa isplivalo. Nisam krila, nikad, nego mislim da je toliko nezanimljiv ljudima da se ne bave njim. Pa dobro, zato što možda nisi... Bla, bla, bla. Okej, okej, dobro, ma dok mislim, okej, okej, to je možda najbolji odgovor. Ja sam sam stvari samo druga vadila iz problema trenutno. Dobro, dobro, si skrenuo. Rakija ili votka je bilo, imam još dva pitanja. Rakija. Rakija. Da li bi prihvatio da zauvijek napustiš Rusiju zarad karijere u Hollywoodu? Kako zauvijek da napustiš? Pa kao, mislim, ne znam, tako je bilo pitanje. Da li bi napustio Rusiju? Šta misliš uopšte o Hollywoodu? Hollywood je jako širok pojem, on više kao, sad ne znači Hollywood, Hollywood je onaj deo Los Angelesa gde su bili studiji, jel? I on sad više nema tu... A dobro, kao možda ta produkcija zapadna, eto, američka, filmska... Zapadna produkcija. Voleo bih da probam tamo, ali ne bih odlazio u zapadnu produkciju ako bih morao da se sad odrečem nekih svojih principa ili da mislim drugačije, da se namećem. I bilo je što pitanje, da, sad ova cela situacija u Ukrajini, kako, jel, mislim... Ovo zaslužuje aplauz sad ovo što je. Da, aplauz, da, molim vas. Ovo što se dešava, to je poslednje iz toga, jel remeti uopšte sad tebi karijeru, tamo situaciju, kako to izgleda odande sve i uopšte ti u celoj toj priči? Mislim, tvoje viđenje svega toga? Meni, mislim, neke stvari se jesu definitivno promenile, ali suštinski filmovi se snimaju koji pre, čak se snimaju više, zato što su neki studiji rešili da kao ne prikazuju svoje filmove u Rusiji i onda se ti filmovi jednostavno koji se snimaju ne prikazuju bioskopama i onda postoji prazno mesto u bioskopima, pa su oni sad povećali proizvodnju domaćih filmova i drugi filmovi dolaze na njihovo mesto. I to je uglavnom neka velika, kako kažem, velika promena na filmskom tržištu, jel, ili u kinematografiji. Ovako ne. Neki ljudi, neke moje kolege su otišli iz Rusije. Eto, to je isto jedna od promena većih. A ovako... Sve ostalo je manje više isto, snima se čak i više.